Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam moju opremu. Evo ovako ljudi, znači kao što sam rekao, danas vam pokazujem moju opremu za pecanje. Tu je neki sitan pribor, nije tu sve, izdvojio sam nešto najbitnije, najvažnije. Ovdje su svi štapovi koje imam, tako da imam ih ukupno 10 i to je to. Štapovi ću malo kasnije, prvo ću sitan pribor da vam prikažem. Na početku bih izdvojio ovu jednu torbicu. Znači ovu torbicu koristim bukvalno svuda. Znači ovako jedna torbica vam je sasvim dovoljno za jedno feeder pecanje, ne puno zahtevno, kao što ja ne koristim nešto preterano pribora. Znači ovaj jedan deo, sad ću da vam pokažem, je za udice, kopče, predveze i tako te gluposti, a ovaj deo je za strune, za hranilice i tako dalje. Znači kao što vidite ima tu neku pregradu na sredini. Znači tu ima pregradu, kao što vidite ovdje imam sve i svašta, znači od udica, od znači svakojakih kopči i tako dalje. Znači do sutra bih mogao da vam nabrajam. Znači to mi je sve tu potrebno za to feeder pecanje i naravno za plovkarenje. To nosim, naravno samo izbacim ove hranilice i to mi služi i za plovkarenje. Znači tu imam strunu za predvez i to je to. Evo kao što vidite tu su te neke feeder hranilice. Sad nemam tu trenutno metod, ali koristim i metod. Evo tu imam i feeder gumu kad pecam na konac i to je to. Znači kao što sam rekao, ovdje mogu da stanu, ne znam, 40 hranilica bukvalno od 30-40 grama. Što udice, znači imam preko 50-ak pakovanja, što udica, što kopči, opet ponavljam. Tako da jedna lagana torbica i možete da idete da pecate, i jedno štapče, jedna kofa sa hranom i stolica i to je to, kraj priče. Opet da napomenem, tu u ovu opremu neću da vam prikažem stolicu jer stolicu nemam, znači sedim još uvijek na kofu, nisam se nešto upustio opasno u te feeder vode, tako da ne pecam na feeder toliko. Kad pecam, sedim na kofu i to je to. Onda ovako, ovdje imam jednu kutiju sa plovcima. Znači različite gramaže od 6 grama pa do 0,01, kao što vidite. Znači različite veličine, različiti oblici, to mi je znači za svako pecanje i na jezero i na reke i na manje i na veće. Tako da jedna ta kutija, ova kutija sa udicama i sa predvezima i to je to za plovkarenje. Ovako, što se tiče, ajde neću odmah da prelazim na ove varalice, ajde prvo da završim ovo plovkarenje. Ovako, ovdje ova plava kutijica, to jest kornjačica, ona mi služi za mušice. Znači tu imam različite mušice, različite veličine i tako dalje. Tako da ovdje koristim, za sada još koristim ovdje mušice dok ne kupim onu ozbiljniju kutiju sa 50 mušica i tako dalje. Za sada mi ovo radi posao, meni ništa nije više potrebno od toga. Dalje, imam još jednu korenjačicu, u tu korenjačicu imam olovca, suzice, kopče, gumice za plovci i kopče za feeder hranilice. Znači da se nađe sve. Onda ovdje imam još gumice za udice. Znači to nikada dosta, uvijek treba. Onda imam tu još jednu strunu 0.12, znači Browring, vrlo dobra struna. Ovdje imam još jednu, ovu koristim najčešće za mušičarenje jer je malo jača, 0.18, znači MS proizvodnja i to je to. Znači ovdje koristim još, znači imam puno, ali najčešće koje koristim, znači jesu ove makaze i ova klešta. Znači nekad kad idem na soma najčešće da izvadim ovo ili štuku, kad pecam da izvadim udicu i to je to. I ove makaze za predveze, za strunu i to je to. Onda imamo ovdje znači vadilicu za feeder, najčešće ili za plovak ponesem pa eto. Ovako ljudi, znači nastavljamo, završili smo feeder opremu i plovkarušku opremu, sad krećemo na varaličarenje.
Ovako, što se tiče lakog varaličarenja ili ultralight varaličarenja klena, uglavnom koristim ovu malu kutijicu. Znači u nju stavim i woblere, stanuju zato što su manje dimenzije. Kao što vidite, znači tu imam ujkicu, imam ovu vidinu, imam, to jest nije vidina, to je neka, kako se zove, nebitno. Imam mepsiće i sa druge strane, znači vrlo praktično mepsiće, imam field fishing ove leptiriće, razne dekore i tako dalje. Znači ova jedna kutijica za ultralight varaličarenje i ništa više, jedno štapče i kraj priče. To je za ultralight varaličarenje. Ovo je za mušičarenje, znači tu smo već završili. Imam tu neke mušice, uskoro krećem da vezujem mušice, znači pišite mi dole da li ste zainteresovani da vam snijem neke streamove i live-ove kad budem motao mušice. Tako da, eto, ako neko ne zna da može da nauči. To je to. Onda krećemo sad malo težim varaličarenjem ili varaličarenjem štuke i soma. Znači, ovdje imam ove, ne znam, nisu ovo poperi, ove su oni površinci što onako prave proizvodane zvuke. Znači, tu imam tu jednu kutiju. Dobro, ovaj deo sam završio. Što se tiče ovog dela, ovo mi je isključivo za som. Sve ovo sam koristio, ovu varalicu sam koristio na moru. Ako niste pogledali taj video, možete da ga pogledate, imate u gornji desni ugao. Znači, to je jedna vrlo dobra varalica, ima čak i zvonce. Što se tiče ovih dvodelnih, imam ovu kao svetliju, znači u dekoru pastrmke, znači kalifornijske pastrmke u dva dela, kao što vidite. Jako dobra varalica, jako dobar rad i isto dvodelna, ovako jedan dekor malo tamniji, znači crno-zlatni i dole dupe belo i rozikasto. Ništa, znači to su te veće varalice. Što se tiče ujkinih varalica, znači ovdje imam dve. Imam ovu fluo, žutu i naranđastu, znači pola ujka, kao što vidite. Evo, piše ujka, tako to. I evo je ovdje malo tamniji, to je to. Što se tiče glavinjara, vidjeli ste već, to jest niste vidjeli, treba da sledi već video, neću da vam otkrijem. Kidao sam nešto dosta, ali ide uskoro video, uspešno snimljen, znači upecan taj som i tako dalje, neću više ništa da vam pričam. Znači za sad imam samo 3 glavinjare, to su vidine glavinjare, znači evo ova je neka najmanja, one čini mi se 10 ili 15 grama, plavo-bela, ova je 20 ili 25 vidina, stvarno imaju savršen rad, i ova veća malo vidina 25-30 grama. To je to, za sada su bomba varalice, stvarno mi se sviđaju i to je to. Evo ovako ljudi, znači sigurno znam da ste čekali najviše ovaj trenutak kada ću da vam pokažem znači ove štapove. Koga briga za ovu sitnu opremu, bitna je ova kao krupnija oprema i ovi štapovi. Koliko je bitna jedna strana, toliko i druga. Stigli smo na polovini ovog videa, tako da ne zaboravi da ulupiš taj like i subscribe. Meni to puno znači, a tebi je samo sekunda. Znači krenut ću sa leve na desnu stranu. Samo trenutak, ovdje imam jednu varalicu, znači mepsića. Ovako, što se tiče ovog prvog štapa, već dobro poznat štap, znači već puno puta korišćen, Axel Pro Field Fishing, znači od 10 do 60 grama. Jako dobar štap, ovo je feeder štap, znači stvarno je perfektan štap. Ja sam ga koristio za varaličarenje, tako da je već svi možete čak i da varaličarite, znači već isproban što se toga tiče, imate na mom YouTube kanalu, opet se ponavljam. Znači ultralight varaličarenje, pecao sam sa ovim štapom jer nisam tada imao varaličarski štap, čak što više i sad ga nemam. Tako da kad idem da pecam klena i izuzetno
se dobro pokazao što se tiče tih sitnih riba, ima dobar vrh, znači jedan oza, to jest ima i tanji od 0,70, čak što više. Tako da neću više da dužim, bio sam sa njim na takmičenju, osvojio sam 3. mjesto, tako da ima i taj video i to možete da pogledate. Tako da, baš je dobro. 3,35 dužina, nisam rekao. Idemo dalje. Što se tiče sljedećeg štapa, sljedeći štap sam dobio na poklon, ali na poklon on nije polomljen, samo što je izgubljen ovaj nastavak. Tako da on mi ne služi ničemu, tako stoji, čeka bolje dane da se čak što više možda popravi ili nađe ovaj neki deo. Ovo je štap brenda Garbolino, znači Garbolino Rocket Piker, ovo je piker štap, tako da nije imao sreće, izgubljen taj vrh, tako da on i ne ide na vodi, samo sedi kući, hvata prašinu i to je to. Čak što više, ako možda nekome fali ovaj donji deo, eto može da kupi od mene, možemo da se dogovorimo sve na Instagramu, znači Riba u fokusu, @riba u fokusu, javite se i možemo da se dogovorimo za cenu, tako da slobodno se javite i to je to. Pošto meni svakako ničemu ne služi. Sljedeći štap, evo ovako, jeste Sensus Master Feeder Silverfish 3.6, znači jako dobar štap, malo je krući, znači ovo je 120 grama, 110-120 grama, sad ću da pogledam, 120 grama, da. Znači jako dobar štap, samo što je malo krući i njega koristim za hranjenje, znači što početno hranjenje, što u toku pecanja, znači za duže distance i za veću hranicu, tako da njega za to koristim i služi svrsi. To je to. Sljedeći štap jeste već dobro poznat, znači već je viđen u mojim videima, a to je Trabuco Precision, znači ovo je od 20 do 120 grama bacanja, mašinica na njemu već dobro poznata i kao što sam već rekao, s njom sam pecao na Excel Pro na takmičenju, znači Trabuco Mantis, Fox 4500 veličina, jako dobar komplet, znači to sam kupio zajedno u kompletu i stvarno se dobro pokazalo, znači imao već crvene detalje na mašinici kao na štapu, tako i na mašinici, tako da se baš onako uklopilo kao da je salivena sve u kompletu, da je došlo tako. Tako da, vrlo dobar štap, nikad me nije izdao sve preporuke za ovaj štap. I to je to, idemo dalje. Nije nikakva reklama, eto samo moje lično iskustvo. To je to što se tiče ovih feeder štapa, znači sad prelazimo na bolo štapove. Što se tiče prvog bolog štapa, i sa njim sam već pecao u mojim videima, znači već ste vidjeli, Feel Fishing Winter 5 metra, znači od 10 do 30 grama, 5 metra dužine, znači bolo štap, jako dobar, lagan štap, na njemu je mašinica isto Feel Fishing Venus 2000 veličina, znači u kompletu pucka, brate, pucka. Trebam već da je koristim u sljedećim videima, tako da očekujte blokarenje uskoro u mojim videima, tako da to je to. Idemo dalje, što se tiče sljedećeg bolo štapa, niste mogli da ga vidite nigdje u mojim videima, jer nisam sa njim pecao. Znači, ovako, ovo je Enterov štap, Miracle 4 metra, bolo štap, znači ima sprovodnici, sve super, samo što je trenutno pokvaren. Dao sam ga bati da se služi i ga malo, ali dobro. To jest vrh je malo iščupan i sprovodnik je izvađen. Tako da to može da se popravi, to ću najvjerojatnije da popravim uskoro. Tako da vidjet ću kad budem pecao na toplici da pecam s njim, a kad budem pecao na Moraviji da pecam sa ovim ovdje. Što se tiče mašinice, mašinica je Black X Fishing, Black X Finter, tako da ovo je hiljadarka, baš je onako mala, za ovaj štap je perfektna, ovaj štap sam dobio na poklon,
tako da ovog puta pozdravljam mog dobrog druga iz Nemačke, tako da to mi je još pre, možda ima 4-5 godine poslao, tako da hvala mu i to je to. Idemo dalje. Što se tiče, znači bolo štopovi smo završili, znači ovi teleskopski, sad krećemo malo teže varaličarenje. Što se tiče samog ovog štapa, ovo je malo teža akcija za izuzetno velike ribe i jake ribe. Znači ovo je krokodil 2.10 od 150 do 250 grama. Znači jako oštar, jak štap, znači ovo je stvarno nepredvidiv štap za velike ribe. Uglavnom ga koristim za pecanje soma, ponekad ga koristim za pecanje štuke, ali uglavnom za soma, zato što je onako jak i za velike ribe. A na njemu je već dobro poznata Victor Spin, znači 3000 mašinica. Nju koristim i za varaličarenje klena i za varaličarenje soma, kao što vidite. Samo što stavim tebi predvez, drugu varalicu i to je to. Kao što vidite, znači nije nešto veliki, ali je odličan. Kao što već znate, snima se jedan brutalan video, pecanje soma. Jurim ga već mjesec dana, ne mogu da ga uhvatim, ali bit će uskoro i taj video. Što se tiče sljedećeg štapa, jeste varaličarski štap. Znači, on je 1,98 m. Malo je teža akcija, znači on je oko 30 grama, 30 do 40 grama, tačnije ne piše na štap. Ovo je neka kineska proizvodnja, Seabik Merald Freshwater. Tako da nemam pojma, iskreno dobio sam ga na poklon, tako da nešto s njim nisam pecao. Ne mislim da bi s njim mogao da izvučem neku jaču ribu, tako da ne koristim ga za pecanje soma, a za pecanje klena je jači, kao što sam rekao, 35 do 40 grama, baš je krut. Tako da ništa, on mi tako stoji i s njim i ne pecam. Znači pecao sam ga tad kad sam dobio, možda sam 2-3 puta izašao s njim na pecanje. On je faktički nov štap i tako sedim i znači baš je lep dizajn. Evo kao što vidite, lepo je dizajniran, ali svakako kad mi ne služi svrsi ne mogu da ga koristim. Što se tiče sljedećih štapa, sljedeći štap je moj omiljeni štap, a to je mušičarski štap, znači Field Fishing Falcon, 2,55 dužine, 4-5 akcija, na njemu konac 4/4, fluo, znači fluo zeleni. Kao što vidite, znači perfektan štap, i to je to, nemam reći. Znači već imam s njim 2-3 videa na kanalu, tako da to je to. Znači, to je taj štap. Jako interesantan svima i meni također. Obožavam sa njim da pecam, znači najviše volim sa njim da pecam, volim mušičarenje, kao što sam već rekao, ima onaj naziv, zaljubio sam se u mušičarenje, tako da to je to, zbog njega sam se zaljubio. Što se tiče sljedećeg štapa, sljedeći štap je neki Kinez, to sam kupio, to jest dobio sam ga na poklon, prošle godine na moru, jer nisam poneo svoju opremu, nisam poneo svoje štapove na more. I onda kako šta i dobio sam ga na poklon da bi pecao na moru. Kao što vidite i ove godine sam pecao sa njim, može da stane svuda. Kao što vidite od moje opreme on je najmanji, tako da nisam teo drugi četvorodelni ili petodelni štap da kupujem. Tako da to je taj štap. Kao što vidite nije nešto spektakularan, ali eto završava posao kao što sam rekao. Uglavnom ga koristim samo za more. To jest za morski ribolov, kad idem na more, mogu da ga stavim svuda i onda njega koristim. Ovako u Srbiji, tačnije kući, ne koristim ga nigde, samo mi tako stoji, ali dobro. I ljudi, za sam kraj, znači da vam pokažem moju torbu ili ti ranac koji koristim za pecanje. Evo ovako, to je ovako jedan običan crni ranac, ništa spektakularno, u njemu imam brda opreme koje ne koristim,
moram lepo da ga preuredim i da ga očistim i to je to. Za sada stoji tako dok ga ne očistim i to je to. Jako zgodan ranac, lepo udoban i to je to. Uskoro stiže oprema sa Temua, kao što već znate, poručio sam opremu na Temu, uskoro stižu i štap i mašinica, tako da ću to da testiram u nekom od narednih videa, to ćete sve naravno da pogledate. Kupio sam i novu tortu za pecanje, tako da to ide sve, cela recenzija kad izađe taj video i to je to, ljudi. Ništa, neću da dužim, mi se vidimo opet za 2 dana, a do tada ribolovački pozdrav i bistro!